Evo jedna priča, da tako kažem, iz Omana. Ljudi naravno vole čuti žive priče. Ja, dakle, rekao sam, živim u Omanu i imam jedno ozbiljno iskustvo suživota sa Omancima. Jednom prilikom moj najbolji omanski prijatelj, dakle Omanac, i ja idemo na večeru i on kaže, ja moram skoknuti samo u banku da dignem novce jer sutra moram imati gotovinu u firmi za nekakve poslove, nešto, nemam pojma. I ok, mi smo stali u banci, on je digao, tako je rekao, $10,000. I to je stavio u jednu kovertu i mi smo otišli na večeru i kad smo izašli iz auta, idemo u restoran, on stavi tu kovertu na sjedalo u auto. Ja kažem, dobro, a ovi novci? On kaže, šta s njima? Ja kažem, pa nećeš ih nositi sa sobom? Kaže, ne. Zašto? Pa samo ih mogu izgubiti. U autu će biti sigurni. Auto nije ni zaključao. Ključevi su ostali na sjedalu. To je Oman.